Pošto imamo neku dinamiku u razgovorima, poslednji razgovor je bio pre nego da se skida kukuruz. Tako da smo ostali dužni jednu ocenu kako je prošao kukuruz. Prosečni prinosi, umanjeni, dosta, na nekim, znači, parcelama. Očekivali smo oko 4 tone, 3,5 tone je bilo prosek neki. Opet, nekoliko puta smo ja i kolega pričali, puno faktora je uticalo na taj prinos. I prosto je bila godina ječma i godina kruške. Boćari će to da potvrde. Da. Ova 2024. koja je još malo za nama, mislim, što se tiče proizvodna godina u poljoprivredi, je bila godina ječma. Rekordni prinos ječma, prosto je bila godina za tu ozimu srninu. Pšenica je isto bila dobra, ne možemo da se sada... kako je počela setva, sećate se prošle 2023-2024. proizvodna godina, isto je bilo i uslovi, još gora suša je bila, nije bila kiša koja je pala pre možda do desetak dana i opet je uspela pšenica da iznedi maksimum koliko je mogla u tim uslovima i prosto je godina nije bila za kukuruz. Imamo mi tu i neke dobre rezultate, ali to su mestimični jako malo. U proseku, znači oko 3,5 tone je bilo ovde u Pirotskom okrugu. Ljudi su to prihvatili jer i sami znaju da nije svaka godina za svaku kulturu. Da. Takve suše je uhvatilo u tom periodu kad nije jedna kiša recimo da je pala, bilo bi bolje i bolji kvalitet i bolji prinos, ali zaobišla je pojedine delove i Srbije pa i Pirota. Imamo recimo u Babušnici da je bila jedna kiša više i da su prinosi malo bolji. I kad kažem prinos od 3,5 tone, mislim na celokupni okrug naš, otprilike toliko, 3,5 tone, zavisi od gazdinstva i od svega.